Aj da letimo svrsishodno, a ne kao u art filmu. Ma može sve, brate! Ovo mi na nebu zovemo kurčenje! Alo, ljakte! Čekaj! Čistenje! Ajmo malo do Clintona, da namontiramo da sad on nekom pokuši! Pa jo, to ti je sad u zapadnom svetu opšti trend! Pa je! Al boga bi i Bush! Junior! Da daj bre, čavove! Imam stoput bolju ideju! Ajmo bre, kod ovih naših! Lunik naših ludaka! Bože! Kuda je? Pesma! Maca je bila maštovita noćas. Ruse kose, curo imaš. Saće obletić. Pršti ulje, dete mu je bim. Da budete zajedno i u dobru i u zlu. Da. Tako, a sad bravo. Klasika. Šta ti radiš? Evo šuške, ali ćeš se nabrojiš. Da li ti, Maco Winterfeller... Fela! Je li ti neko strano prezime, jel? Uzimaš za ženu Katicu Mlakar. E, vidiš, vidiš fino srpsko ime i prezime. Da nije gospođica... Rudnječan? Ne, ne, ne. Nije. Dobro. Da li ti uzimaš nju da delite... Da delite... Jebote, kolibri! Pa je sada u formu. Kao hitan poziv. Šta radiš ti? Da se ipak javim možda hitno. Znao sam. Nema. Ko je? Uma! Auto! Zaboravio sam da Srbima ništa nije sve, to si gofa trojke. Pa čopni zbilja, ne zaboravi. Ali ovo ti nije pod, ovo je strastivac. Razmili bi se posle 6 meseci. Ajmo mi lepo kod našeg pacijenta. Ko sa nama pije? Evo, kuco, uživaj. Jao, izvini, dobro je, dugačka je, nije ona donja. Matičar uvek zvoni dva put. Joj, evo mi ga muž. Neće on dugo, sakri se negde. Beži, guzik. Stavlja kafu. Tu je. U kakvu sam stoku danas iz matičarija? Pa to ne možeš da veš. Sreće da sam bio naoružan. Jo, vrati ga, vrati ga nazad. Evo, Mato, evo, bre, Mato, kak ti je? Jo. Ste dobri, ali? Jo, izvini. Da ti ispečatiram. Dođi pre vamo, šta ti je? Čekaj, žulj me taj pištolj. Ma nije to pištolj. Nego šta je? Znaš ti šta je. Ma nema šans. Ima, ima. Iš odatak. Voli te kurac. Ti bar imaš krila. Izvinite. Izvinite ako prekidam doručak ili tako nešto. Molim vas. Jebi, jebi. Samo ti jebi.
Treba da ideš kod seksologa izdati materiju. Ajde, svrši, molim te, svrši. Ajde, aj ti pomozi mu malo, uzmi malo mesa i malo mesa. Ajde, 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 još malo, još malo, još malo, još malo, evo ga. Ajde, sad se malo kreni. Uuu, što su ti hladni guzovi, mama. Skočit ću. Ne, ne, možda preživio. Bakit! Bakit se spasen sam. Iju! Lopov! Lopov! Ma nisam ja lopov, gospođu, ja sam jebat! Iju! Jebaš! Juho, da jebam! Ima Boga! Ma ima, rođače, samo je za neplaćeno, e! Ne brinite, dobro sam. Ne, mislim, to samo malo se ispolira i ko novo. I ovo sve može se zalepi. Komšija! Držite ga! Eno ga! Kurvo! Vidi, debelo što liči na ono što tatira kod kuće. On nešto ima manju ulogu od magarca. Magare, čudo! Jao, seljaci! Ključe, ključe! Zija! Pa, nećete valjda sad i vi da me jebete? Pa... Pojavio se jedan novi, intenzivni i strašni strah. Plašim se da kasnim. Gotovo redovno polećem sat vremena ranije. Gas do taske, jurim, gore, dole, levo, desno, deca povraćaju, trudnice ciče. Hronični bolesnici traže intenzivniju nego ja. Lupingujem kroz oblake i opet kasnim. Yeah! Hvala Bogu, ja ne kasnim. Gotovi smo za danas. Vrlo dobro. Vidite, doktore, sutra putujem za Rim, a danas već i sebe. Mislite li da će me putnici sačekati? Pa mislim da je to sasvim realna pretpostavka. Znači, doktore, moje stanje nije toliko loše. Da, prijatno. Pa jebote, kume, ovaj noćni život stvarno postao intenzivan. A? Jeli? Jao, kasnim. Ajde, uđi unutra na previjanje. A šta više, nije u modi da ti karaš, nego se obrnulo majku mu. Što ti je genetika? I unuci navikli da ih bije moj. Druga ih ne boli. Ajme. Doktore! Šta je? Nemate zakazano! Ne! Sedite! Ništa akutno. Gdje mi protezu? Te, jebote čoveče, ja sam tragični pubertetlija zarobljen u telu odraslog čoveka. Što nemoj. Jebote, koji danas da... Ti danas dato? A neko danas duo svećice. Eto, 15 komada, nije šala. Šta, zaboravio je Kjer, a? Šta, srte bre, gde to da zaboravio? Ne kažem mi, da si ti... Zaboravio. Nego si potisnuo tu bolnu činjenicu. E, sva sreća što nemam žensko dete, jebeš mi materi. Kad postoje ovakve dušmanje. Milane! Ti. Sad ću dođem! E, jednom omor taku dali tek rođenu čerkicu na uvid u porodilištu, znaš. I on je onako, nuna, i sve mu suze kaplju. I on je onako, gleda onako malu i kaže, pa i tebe će jednog dana nego da kara. Mislim, mnogo kasnije, razumeš? Jedno 15 godina kasnije. Doktore, Milane! Evo, sad ću prije! Ovo se ću veri 100%. Evo, ide! Sakanju zakažem za 6 meseci.
Ja zaboravio. Marina, kakav bi ja bio otac? Očajan, zaboravio si na 11. i 12. a za 13. ti rekla je tata srećan mi rođendan. Ali zašto se menjaš u tim godinama? Nastavi da budeš kreten od oca i čoveka. Super ti to leži. Svakog muškarca koji posle 35. u svom stanu drži fliper i stoji fudbal, treba osuditi na... Na kastraciju grickalicom, definitivno. Što se Nikole kao oca tiče, tu se potpuno nepravedna. Sofija ga obožava. Potpuno nekritički. Au! To izgleda nasledno. Slušaj, smislila sam Sofiji jedan fenomenalan poklon za rođendan. Ali mi treba pomoć jedne od najžešćih riba u gradu. Navali, sestro! Slušam! Što smo originalni do mojega? Uo, smo ambiciozni! Ovo je bre nastavak, oni po definiciji služe samo za otimačinu kinte i eksploatišu bajate fore iz prvog dela. Tiži to, mamicu, divi, tiži! Da, tata, Miki, bonu, dobi! Šarenu bonu. Uja! Jesi ti za tata Mikija. Zelena! Varala si! E, ako se ovo zove varanje, kako se zove ono što si ti radio mami? Daj, poštedi me tih maminih stranja. Ja sam slobodan čovjek, znaš. Osim što imaš mene. Osim što imam tebe. Srećan rođendan, sine. Gazda! Gospoda, izvolite. Koji su ti ovo šabani? Kako šabani, sine, nemoj tako, da su tatine mušterije. Gazda, imam grupu političara. Hoće da igraju bez maske, kažu, tako je zanimljivo. Podelim boje u municiju. Kažem da kuća časti. Ajmo, ajmo, gospodo, brzo! Gazda vam želi krvav obračun! Napred, svlačenje! Brzo! Nikola, još jedna sva nam je ostala. Ajmo, ajmo! Ma, nema šanse, to zaboravi, to! O, tatice! Ma, nemoj ti tu... Tatice. Wow! Ah, ima tu još dosta se radi, ovaj... Strava! Neke lajsne treba se zamene, onda sedište se pomeraju samo po šinama, ne mogu se obore, znaš. I kad se zamene ove kontra bombe, ove dijagonalne, onda će moći i kroz šumske puteve da ide. Da. Mislim, malo mi je truba da je vozim, dok još nije u top stanju. Ponekad mi se čini da više voliš nju nego mene. Ma šta priča, sine, pa... Ne! Samo da vidim ručice. Dobre. Al samo jedan krug. Deco, jel volite brzo vožnju? Sofija, čekaj. Beži konj, jedan vi zadete voz. Lagano i polako prebacio. Ajde me, šabane! Čovjek ima pravo da vozi svoju vožnju, sine, pa ne možeš i tako. I onda vidi sam... Pa što radiš, to je ti normalno? Misliš da je lako biti otac? Što si uopšte mislio kad si me pravio? Da, evo, lamela za ajkulu. Šta ti je mama kupila? Soknice za barbiku, a? Ne znam još, ali totalno tajanstvena. Tvoja mama tajanstvena? To ne sluti na dobro. Fuj! Tata, zezaš me. Pa naravno da te zezam, sine. To je tata kupio za jednu te... za maskembal, znaš. Tata se maskira u pljačkaša, znaš. Ovo je za tebe. Tata. Jer ti misliš da sam ja lepa?
Sine, ti si tvom tatici najlepša. Pa ne tako. A znaš da frari iz školi nisu baš nešto za njim. Spider gun! Tato, ti si čist geni. Šta ćeš? Ili jesi ili nisi. Vidimo se sledeći vikend. Samo da znaš, ja s ovim nemam nikakve veze, majke mi, to je tvoja mama. I moja. Polit. Srećan rođendan, ljubavi. A kao što ovi ljudi? Oni su deo poklona, Bile. Daj tu groznu pušku. Neće ništa te boli duša. Opusti se. A, Kajli, obožavam, obožavam. Obećavaš da nećeš da je pocepaš? Jok ti ćeš. Mislim, odmah. Nikola, ovo je najlepši poklon koji neko može da dobije za 15. rođendan. Tatice. Nisam ja za tebe tatica, nego čika Nikola. Šalim se, konju, lična karta mi je u torbi. U djevačkoj torbi. Jednom davno ovo isto je radila i tvoja mama da bi me eliminisala iz igre. Ali rezultat je bio osretni. Nikako ovako šokantan. Ti si prirodan talenat, dete. Opa, mali provalio desank. Pa ovo je čist treš. Odvratno. Ma nemoj, pa što onda džuskaš žepni bilijar? Baci to iz ruke. Moja. Sad malo jutarnje gimnastike. E, ćao, Marina. Naravno da nisam zaboravio. Evo, upravo se vozim ka vama. A šta trubli? Ne veruješ da sam u kolima? Slušaj, Marina, to tvoje nepoverenje i sahranilo našu vezu, znaš? Mogao bi da krešiš nešto drugo, a ne to uzim zelenu mečku je. Niki! Nemoj da mi kvariš, dete! Bitango! Čika Nikola! Uj, izvini se, Nikola. Zabranili ste mi ono Čika Nikola, jel da? Pa šta ti, ja ličim na Čiku možda. Oj, hteo sam da vas pitam, ja... Pitaj. Jel bi smio nekada da izvedem Sofiju? Mislim samo da idem u bioskop. Šta, Pitar, celog života se igrate zajedno. Treba lova, a? Evo. A jel biste vi rekli njoj da se slažete sa tim? Molim vas. Važi, klinac, ne frki. O, popravili smo ćoroskope. E, izvedi malo neku cupi. Od tog učenja si pokvario oči. Ima li koga? Alo, ljudi? Hoće neko da se javi? Da. Dobro, Dragane, preneću i... Marina! Sofija! Gde ste, devojke? Da. Molim? Ivan? Šta, nisi Dragan? Dobro, Ivane, dobro. Preneću... poruku. Ja sam vjerojatno pogrešio.
Mama, za mene je! I? To je bio poklon od mame. Sviđa ti se? Ćao. Ćao. Ovo je Veljko. Ćao, Dušo! Pa šta kažeš, ponosni oče? Ko je ovo bio? Misliš onaj sladak dečko? Ne. Ono u suknji. Nikola, ne očekuješ valjda od tvoje ćerke da ide sa tobom na utakmice do kraja svog života? I puca iz one grozne puške! Ti da ćutiš! Želiš da priznaš da ti je ćerka već devojka? Molim? Devojčica! Sve do juče je bila devojčica! Ne, Gorane, nije tu. Daj mi prst. Alo, pa slušaj ti, pedofilčina, jedno odvratno. Reci mi gdje živiš da ja dođem da te izvedem. Ma na klizanje, mamu ti jebem, onu nenormalnu! I ko će sada sačuva ovo dete kad ste vas dve podvrdačice obukle tako da pola grada hoće da je skine? Pa evo ti bi mogao da budeš taj. Hrabri vikend. Mrš! Nas dve idemo na vikend. Mislim, produžen vikend. Što sam je rekao? U stvari, 7 dana, Rim. Pa sam se pitala da li bi... Da li bi? Da li bi šta? Ništa. Zaboravi, zvaću Kevu. Još nisu rekli da je Tito umro. Ko će sada zaštiti naše dete? Dete od najezde ovih. Jebi ga, nisi bio tu kad je dete imalo male boginje. Pa zauške. Stafilokoke, streptokoke, varičele... Ravni tabani, a konjuktivitis, salangetica. I otisak za proteze. I jedno 3-4 upale uva. E, sad ćeš malo na dodatnu nastavu. Budite dobri. I nema privođenja. Imaš maloletnicu u kući. Jao, dobro me podsjeti. Ovo ti je broj našeg hotela u Rimu, ovo ti je podsjetnik šta deca vole da jedu i ovo je kad Sofija i Marko treba da budu kočika zube. Teraj! Jeli, sine, jel imaš ti majku? Ne da razgovaram s njom. Alo, bre, rođače! Imam s njom neke druge planove. Drži se! Pa mi se ovde sušimo dok svoji pozdravljaju jedno 10 minuta Kenjaju gluposti. E, nećeš ga, majci! Šta radiš to, manijače? Pa ovo je samoubistvo, čoveče. Šta bre? Ma koja je bre publika bre? Ova publika bre nema pojma. Šta je bilo miševi bre? Čekaj, Nikola! Boli njih kurac, bre. Tu si, da vidimo. O, dragi, ne uniče se četvrte, no te dečija sranja. Ja nisam normalan. E, sad će Kevi da ti odzvoni. Da? Ko je traži? Pogrešan broj, rođače. Yes! Ma mani su ti jebe, bre! Onu nenormalu! Jel me tražio? Baš je lepo što ćemo provesti zajedno celu nedelju. A poljubac tatici? Ti sigurno me niko nije zvao? Pa niko nije ni pogrešio. Ma, jesi ti to posvađala s nekom drugaricom? Aha, pokidala mi lastiš. Ne treba se stidiš toga što osjećaš. Prirodna je potreba oca zaštiti svoju mezimicu od razornih muških uticaja. Šta ti prvo padne na pamet kad razmišljaš na tu temu? Šta da? Kućni pritvor, a? Dobro, dobro. A zašto ne i lanci, pa bukagije, pa... Bičovanje. Pardon. Ne, to je možda malo... Preterano. Pa ne samo što je kažnjivo, već i neefikasno. Zapamti, totalna kontrola ne postoji. Uspostavit ćeš kontrolu u kući. Međutim, šta će se, na primjer, desiti
U strašnom školskom WC-u. Sledeći! Ponavljat ćete, mamo, sve ćete ponavljati. Imam rešenje. Ispisat ću u škole. Dobro. Pa da. Tata će se da je čuva. Mešam sad, čuj Bože. Lepo uzmem neverovatno ostarelog profesora, pa na gde te ući. Slušat ću tatu i bit ću dobra. Slušat ću tatu i bit ću dobra, slušat ću tatu i bit ću dobra i tako dalje. Odlično napredujete u svim oblastima, osim u jednoj. Učio sam vas da kucate! Hoćeš da kažeš da pomoći nema? Ni govora. Hvala. Biće sve u redu. Izvini, alergičan sam na suze. Prvi korak je da spoznaš i da poštuješ jedinu prednost svojih neprijatelja, koja se sastoji u nezadrživom lučenju uskovitlanih muških hormona. Oni ih čine spremnim na sve. Sjeti se samo sebe! Pa Marija, sine, pa Marija, sine, pa što ne učiš? Pa smo rekli da zagreješ stolicu, vidi. Opet se igrala sa štafetom, jao. Pa pogled. Jao, sine, da proveriš sekret, ovo se ojelo skroz. Gde idu baterije ovdje uopšte? Da nemoj, sjeti se! Kurvo jedan, preispođa! Gde? Ubiću ga kozaca! To je tvoja najveća prednost. Znači, prošao si sito i rešeto. Naročito rešeto. Bravo, poznaješ materiju. E, a sad ono najvažnije. Šta? Nikada, ali ni pod kakvim okolnostima ne smeš da pokažeš ni trunku animoziteta prema svom neprijatelju. Ja znam da je to najteže, ali samo kontrola, prijatelj. Evo, ajde da odglumimo sa tu situaciju. Evo, zamislio sam ja taj mali zlikovac koji na umu ima samo jednu stvar, a to je defloracija tvoje mesimice. Samo kontrola! Samo kontrola! Ako pokažeš neprijateljstvo... Skini naočare! To će samo izazvati interesovanje tvoje ćerke za subjekt. I onda si stupio na put bez povratka. Ajde malo da provežbam. Pogrešno! Ostav! Idemo ponovo! Dobro, dobro, dobro. Gerberi! Sofija baš obožava Gerbere. Izvoli, mladiću. Sad će ona. Bravo. Čestitam. Sladak, detko. Da se ne baci. Abort!
Nije loš. Za početak, pokazao si jedan razuman stepen tolerancije. O. Ispljunite. Hvala. Vidi kako se presa. Vidi, pogledaj. Imaju ovo na umu. Uradiš li tako nešto, ona će ga lično previti. A onda će zbog grižne savesti biti spremna i da mu... Dobro! Isečem. Bravo! Bravo! Bravo, evo vidiš kako napreduš. Zdržat ću. Samo kontrola je ključ uspeha. Jeste. Zdržat ću. Zdržat ću. Pa hoću, neću! Samo kontrola me! Sjeti se prvih dana. Bili smo skupa 24 sata, možda bi skupa pobjegli da nas nije pronašao moj tata. Neće nas razdvojit, ni on, ni neka ljalja. Nemoj gledat u poče. Da? Ej, čao! Stvarno? Kad si zvao? Čudno. Da izađemo? Pa ne znam. A koliko sati? Ne dolazi obzir. Ti i ja smo se dogovorili da idemo na karting. Nije lepo ne držati datu reč. A osim toga, kakav je to mladić? Jesi ti sigurno da je on pouzdan, da dobro uči? To mora se proveriti, to ne može tek tako. Nek donese nešto na uvid, šta ja znam. Recimo, đačku knjižicu ili urinokulturu ili može bris iz... Dobro, ne mora bris. Eto. Ti nisi normalan. Zar i laser? Slušaj me dobro, manijači. E, ćao, Marija. A neko uznemirava telefonom, ne može dete da uči. A kakva je to muzika u pozadini? Pa znam ja da je italijanska. Dobro, nema veze. Uživaj, čujemo se. Sofija? Sofija, dušo? Odlazi. Sine, nije tvoj tata toliki kreten da te ne pušta da izlaziš s ovim dečacima? Stvarno? Stvarno. Časna reč. Časna reč? Naravno, i za to će biti vremena. Pšš, koliko hoćeš. Evo, tu je, na primjer, ovaj mali Marko. Jesi se sjećaš kad je donao one barbike da ih zajedno oblačite,
A ti sahranila u bašti. Kremirala. Da, u mikrotala sam, zaboravio sam. Kreativno dete. E, na primjer, mali Marko, znaš ti kako je to fini mladić? Znaš, mislim, molim te, pre neki dan je došao i pitao me da te izvede. Kako je on vaspitan. Tata, Marko je kao deo porodice. Ja prema njemu ne osjećam nikakvu strast. Sofija, sine, ti imaš 15 godina. Strast dolazi kasnije, mnogo kasnije. Sad je vreme za strast. Šta ja znam, recimo, prema nekoj dobroj knjizi. Evo, na primjer, u tvojim godinama nisam puštao iz ruku... Moram da idem, čekaju me. Kako izgledam, a? Tata, Karmir. Marko, sine, dođi da te čeka Nikola nešto pita. Ne tražim ja od tebe da budeš klasična drukara. Da radiš iz ljubavi. Vidi, napravit ću ponudu koju nećeš moći da odbiješ. Čeka Nikola, pa više bi volio da me posavetujete kao muškarac muškarca. Ono, kako da postanem... cool. Ne imam ja tri života, sine. Bolje da se mi držimo poslovnog odnosa. Vidiš kako je to lako. Nama Srbima je u genima ljubav prema novcu i pružanju bezbednostnih informacija. Hoću detaljan pismeni izveštaj o potencijalnim agresorima na moje dete. A drugu ratu i selotejp dobijaš po obavljenom poslu. Jasno? Šta je bilo? Šta je bre ovo? Mjuzikl, a? Zna se dobro koja sorta voli mjuzikle. Vidjela dva tipa tamo, malo za ručice u bioskopu pa posle na trpanje. E, kukelava majka u bojici. Daj bre, hoću neki normalan film, ono malo, ono vaši geri, to bre. Opa, švedski akcioni, a? Sini, moram da pričam. Ej, ća, tata. Dobar dan. Došao sam i ja da pitam da izvedem svoju čerku. Znate ono što smo se jednom davno dogovorili da idemo na karting? A, čekaj da vidim. Moglo bi da bude u četvrtak. A, ne. Četvrtak izlim sa onim slatkim rukometažem. Možda nedelja. Malo i možda otpadne, nije nešto baleta. Dobro, tata, tvoja sam u nedelju. Nikola, Srdica, tata. Da. Ej, čao. Osjećam kod tebe odliv karmičke energije. Aura ti je nekako bleda. No, nije aura, nego veš mašina mi ne ispira baš najbolje. A ja stavljam dosta onog omekšivača za rublje. Da se ne ujede. Pa da, možda te dekoncentriše moja mama. Ili poslovni problem. Ne, to su više onako porodični. Ma ne sekiraj se, duša. Vi muškarci za uzvrat stičete mudrost. Mislim, tako bar kažu. Jel da, mama? Mudrac.
Čekaj, Nikola. Raportiraj. Stražarim ovde sve vreme. Još se nije vratila. 26 motor, 3700 kubika. Sorry. Kratna slučajnost. Otac i čerka se isprovode da vraćaju isto vreme. To nije bio dogovor. Kasniš. Znam, ali tatice, provela sam se božanstveno. Jel? Evo, perem zubiće, medu pod mišku i odmah u krevet. To je taj Andreja. On je nekakav umetnik. Umetnik? Odlično, ti umetnici su obično bezopasni. Kakav umetnik? Koje vrste umetnosti? Pa muzičar, valjda. Muzičar? Koja vrsta muzike? Klasična, džez, ambijentalna, šta? Priča? Nemam pojma, čika Nikola. Kako nemaš pojma? Pa zašto te plaćam ja? Ispitaj to. Hoću detaljan izveštaj. O njemu se priča i svakakve priče. Kakve priče? Pa da nikada nije obukao kratke pantalone. Ne razumem, šta kratke pantalone? Pa... Zašto pereš zube? Ha? Slušaj, nije stvar u tome što si zakasnila čitav sat, nego... Da si to saj? Nego kako si taj sat iskoristila, to je pitanje. Hoćeš da me pitaš da li sam se tucala sa Andreom? Pa što to ne pročitaš u mom dnevniku? Ako ti je već smor da čitaš, ja ću ti reći. Nisam. Mislim, nisam još. Sine. Nikola, ja imam 15 godina. Ne 5 ili 7. Sećaš se ovog? Sećam se. Ne sećaš se, Nikola. Jer me uvek mama merila. Prvi put sam te video. Dosta s jebenim mjuziklom! Da ja ne bi malo promenio žanr u pornić. Ja. Na to mi ja. Sprinzer! Bolest! Wow, low budget! Pa nije ti ovo Slovenija! Idemo! Čika! Zajebi više taj seks, čovječ! Snela! Jup! Nemoj mene, bre! Šta misliš? Koliko puta prosječan tinejdžer pomisli na seks tokom samo jednog dana? Pa šta znam je da 20-30 puta? 758 puta! Pa tek roker! Mislim da si tu da za trenutak napustim korpus psiholoških pojmova. Jebao ježa u leđa. Morat ćeš da primeniš krajnje mere. Ne, to ne mogu, ne. Diši. Skoncentriši se duboko na ono što te muči. Ispadaj. Aha. Mlada će biljka iz korena iščupana biti. Stranca se čuvaj. Što kućni prag prelazi. Ne, mislim, nije ovo tako loše kao što tebi izgleda. Naprotiv. Osećam da si spreman za popravak. Ne mrdaj. Stranca što kućni prag prelazi. Mladog kopljanika. U mamu ti jebem. Daj, što si takav, Andreja, pa ja nisam dao sve u životu. I zimovanje, i letovanje, i sladoled na crveno grlo, i lov na divlje svinje, i lov na patke, i da rušiš penzionerima domine. Sad ćemo da osvežimo auricu. Ujebate. Dena, mene je nešto strašno važno iskrslo, znaš. I onda ću ja morati da odem, ali ću se vratiti i onda ćemo auricu... Ona, možeš u pizdu materinu? Mama! Deda. Baš divna, deca. Edo, malo pre su igrali kamene face. Samo kontrola, seti se. Danas se klinke satiru od... Učenja. Od ti kur... Jedina, malena, želim da fugam te. Jedina,
malena, volim te, sakam te, jedina. Vidim zezanje. Pokoj trešo tehnike. Ćao, tata. E, našli smo tvoje i mamine stare ploče. Nadam se da se ne ljutiš. Ma jok. Ima neko pivo za mene? Šta je? Šta ste se usrali? Zabavljajte se! E, šta sam ja radio mojim matorcima? Dupe sam im pomerao. Ti mi to malo... Daj vidim. Isto to će vama vaša deca da rade jednog dana. Čale, ti je stvarno cool. Marokanac? Odlično. Afganistanac? Ne. Ne, hvala. E pa, klinci, uz ovo je čika neki harao. Nikola, jeste car. Divno sam se provela. Užasno mi je drago što smo se upoznali. Stvarno. Jel hoćete da ostane malo da pospremim iza vas? Baš si vredna, ali hvala drugi put. Ćao. Majstore. Misi... Mene roditelji bivših devojaka nisu mogli i smisle. Kako to da ste vi toliko drugči od drugih? Pa, Andrija... Valjda je to zato što me neodoljivo podsjećaš na mene kad sam bio u tvojim godinama. Ćaj. Slušaj, sine, jednu stvar treba da znaš o Sofiji. Ne folirate? Moja ćerka je strašno romantična osoba. Stvarno si super. I zaslužuje najbolje. Da mi vratiš i ćerku i jajkulu do 11. Razumem, gospodine. U stvari do pola 12. A sad... Kerenje! Vidjet ćemo. Koji ti kurac, bre? Sudaraš? Bravo, Šabane. Pokret! Mislio sam da će negde u centar grada na piće. Kad ono, idu u ovu pustaru. Šta li će tamo? Ti, bre, stara, nemaš pojma života. Pa vudi je, bre, da je... E, ću ti to i vozi! Ali vi vozite, čika Nikola. Ko vozi? Pa vi! Znam gde idu. Idemo preče, sam stignuo pre njih, tamo sam ja nekad. Harao! Uto, svako jebe šta je doveo je. Šta gledaš, radi? Upravo prelazi prugu. Cilj na 50 metara. Idemo u žvunje, ti malo dalje od mene. Gde su?
Ćao, Zoki. Čudno. Stali su. Možda ne možete izvući uzbrdo. Kako ne možete izvući uzbrdo? Ona može da se popne uz masnu banderu. Pa ne ti, sine. Samo prcaj, samo prcaj. Te ode ovo budala. Iz kuće izleteo na ulicu Iva. Sam sa tihle tako dao, to odnosno čiva. Čihu, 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 čihu. Ali ja sam jedinac! Zvori, možda stigneš i da svršiš! Kako je ovo romantično. Pazi, iz tragedije se ponovo rađa ljubav. Da, nešto mi ovde nedostaje. Ajmo ponovo. Pala je noć, a potom i... kiša. Kako režiram? Jevo se! Jevo ću ti mako, čovjek mi da piša. Koga suđicu sustiže? Pa ko je bre ovo žanr budalo jedan? Pa što da ne, malo ovo ono kao umetnič. Jer vi ga, šta sad treba se držimo? Pravila žana ko pijan plota. Nego daj da izigujemo dok se još nije ladila, a? Moj Anđele, moj! Šta moj? Sve što se bačio, te jace. Šta reći? Nikola, ja se stvarno izvinjam. Ne! Samo kontrola! Malo rede, si. Kaka bre psihoterapija? Daj mu ga malo po fizioterapiji! Marmo ti jebe, ovo ti je za kvak mi jebe! Ušu, za prednju nekako. Jo, znaš ti koliko delova ima ovo, evo. Evo, sine, evo, samo da tata sebi da malo oduška, molim ti, samo sad vreme. Evo, sine, odmah samo tata da se oslobodi od stresa, znaš. Jer stres je najveći čovjek koji ne prijatelj, sve bolesti dolaze od toga. Kad god možeš oslobodi se od stresa. Jao, jebe, ti nisam znao da nosiš soče. Čovjek mora da se malo rastereti. Ja se stvarno izvinjam. Ma u redu je, sine. Bitno je ste vas dvoje živi i zdravi. Šta reći? Čale ti je stvarno cool. Znam. Ali ti nisi. Sunce, tatina.
Po mojoj proceni, totalna šteta. Sine, smo 100 puta vežbali da stegneš pesnicu kad je kroše u pitanju. Nisam koncentrisana kad je ulična tuča. Pa dobro, ovo nije bila ulica, ovo je na pruzi, kakve veze mi je. Sad vidiš kako to izgleda. Marko, sine, tu ćemo, stani mamu ispred. Ukreni bradu. E, to, tako, e. Izvini, tatice. Ma nema veze. Zbogom, glupan. Slušaj, Zorane, Milane, Dragane, nabijem te... E, čao, Marina. Ma ne brini, nema nikakvih problema. Možeš da se opustiš. Znam, znam da ti je teško da se opustiš. Slušaj, ja jesam bio grozan muž, ali jedno sam siguran. Ja sam jedan od najboljih očeva na svetu. Ako ne i najbolji. Iako... I kad bude organizovana olimpijada očeva, ja ću da pobedim. To bi bilo to, tatice. Kao i obično, istrošili smo mekić. Sime, nemoj da si pedac. Sada sime, sledi. Sime. Šarena bona. Nećeš valjda rođenog oca u leđa. Sime, idi malo tvoje levo, molim. Nemoj, nemoj, tatice, nemoj, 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 joj! Mrtva si, kokoško. Samo da znaš. Pustila sam te ovog puta. Zato što sam ti mnogo dužna. Ma nema veze, sine. Pusti to. Mm. A što nisi povela ovog simpatičnog mladića da se igra malo s nama? Nisam ti rekla. Zato što znam da ti se dopada. Ali... raskinuli smo. Raskinula? Sa tako divnim mladićem. Tata, lepo je što brineš, ali Andreja nije bio za mene. Da, ali si mu davala nadu. Ne možeš ti da koristi svoju lepotu da bi manipulisala mladićima. Znam, ali tatice, sve ovo novo za mene. Ranije me dečaci nisu ni primećivali. A vidi sada, najpopularnija sam u razredu. Pa pusti me još malo da uživam u ovome. A što se Andreja tiče, bio suviše na Valente. Ako shvataš šta hoću da kažem. Onda si, sine, potpuno u pravu. Šta ćeš ti ovde? Smo rekli da se nećemo vidjeti neko vreme. Jedno 70 godina. Nisam došao da vidim tebe. Nikola, vi ste jedini koji me razume. Pomislio sam ako bi vam bilo u redu da nekad nas dvojica, ono, izađemo malo zajedno. Vi ste meni kao... kao otac! Sine, ovaj zagrlje prevazilazi rodbinske odnose, barem do trećeg kolena. Dozvoli meni. Ohohoho, stala si mi na hotel. Da vidim ovako, dužna si mi. Stvarno? Jesi siguran? Pa ne znam. Možda sam se zabrojao. Nemam ja pojma, ja sam u zatvoru. A ne, stala si na šansu. Vuci kartu. Dobili ste drugo mesto na konkursu lepote. Samo drugo. Redar, otvorite, samo se presvučite. Ma nemam pojma. Dobro večer. Dozvolite mi da se predstavim, ja sam Božidar. Vi ste sigurno Nikola, Sofin tata. Ja sam toliko toga slušao vama. Suknjica je malo
prekratka. Zar ne mislite? Mislite? Ma daj, već imam jedno tako. Zašto tako staromodan? Izvinite, dižuke. Evo, Marko ne misli da je suknja prekratka. Zar ne, Marko? Ne, ne, ne. Dižuke! Dižuke! Ima ga neka drogica. Neke tabletice, neka pravice, nešto. Opa, kondomčići. Joj, bolje sakrivo, nemoj odmah shvatiti da si degenerik. Smutite roke. Sofija ima izlaz do 11, znate. Laže! Za kokice. Do pola 12. Ne brinite, bit će kući do 11. Tako. Sad ćemo mi lepo da podelimo ono što je ostalo od moje ćele. Ovako, evo tebi ovaj konkurs na pote, pa da nastavimo. Moram poći, čeka Nikola. Svaku noć. Što lepsi dečko je? Šansa. Da vidimo. Mene ovim nećeš prevariti. Šta ti je, čoveče, fin mladić? Gentleman. Opa, dobili ste devicu od 15 leti. Baš fino. Daj to vamo. Mrš u zatvor. Najgore je prošlo. Sad ima novog dečka, znaš. Ljubi ruke i te stvari. Derpe. A ne vez, fin ima. Brzo ordinaciju! Uleteo si u klasičnu klopku za roditelje. Fin mladić! Pa od toga, bre, nema ništa gore. Dok trepneš, primetit ćeš kod svog deteta muku, vrtoglavice, nekontrolisanu želju za turšijom, potrebu za povraćanjem i opa, treći mesec trudnoće. Pa šta da radi? E, moje prijatelju, beri kožu na šilja. Ne! Imam ideju! Skloni se malo tamo. Opusti se. Tako. Imam plan. Evo. Doktore! Izvini da nemam zagaženo, ali prolazim kroz pakao. Već dva puta sam sebi pokušala da oduzmem život. Osjećam da će treći put biti. Pa kako tako upadaš da nemate zakazano? Jel imate zakazano, bre? Imate, ali za tri godine, bre! Mrš napolje! Fatalan po meni. Ma nemojte da se sekirate, gospodjo. Gospodjice, idemo samo malo da se prošetamo, da uživamo u pogledu, na primjer, sa Brankovog mosta. Ti ne samo da si moj najbolji drug, nego i najbolji pacijent. Prosto bih volio da te nikad ne izlečim. E da, slušaj plan. Ovo se zove razotkrivanje vuka u jagnjećoj koži. Šta vas smo slušili? Ubavno. Sestri. Nemoćan sam. Ovo je analogna tehnologija. Pa nemo što me jebem tu. Pa stvarno mislite da je u redu da Sofi slomite srce na ovakav način? Ti nemaš baš mnogo iskustva sa ženama, a? Pa, video si par komada, a? Daj one pare što sam te sponzorisao. Pa nemojte, čika Nikola. Pa treba mi novi hard disk. Pa kakav hard disk? Daj mamo! Malo mi je velik. Ma jako, činiti se. Skidajte. Hvala, Lutko. Da vidimo. Dajte ćoroskope. Natero si Nikolu da pomogne klincu da bi... Šta? Jebeš je mater, ne razumijem ovu scenu. Ali mi je malo onako pederska. Biće od tebe čovjek. Jednom. Izvalite. A? Vidi sigurno od mame. Šta sve moram da radim za svoj pacijent? Ante! Pa ona plače, čoveče. Pa plače, ali na naučnoj osnovi. Jebala se nauka. Ko je mogao da uradi nešto tako odvratno?
Sigurno neka ljubomorna gadu. 100%, sine. Tata, zašto mi nisi rekao su muškarci tako zli? Nisu svi, sine. Nisu svi. Da malo raščistimo radni prostor. Da se čika Niki posveti svom zapostavljenom seksualnom životu. Da vidimo. Pod A. Šta kaže ovako? Ana, Anđela, Anica, Anita, automehaničar. Njega nećemo. Ajmo pod B. Biba, Bobana, Bojana, Baba Sera. Biljana. Biljana. Dobro reče, Biljana. Pa, ja sam mislila da ovo između nas iskreno i stvarno. Ima mnogo ljudi koji mrze našu vezu. Baš zato što je tako čist. Mamu, ti jebem. To je sigurno ona moja bivša devojka napravila fotomontažu. Stvarno. Sutra, na moje oproštene žurci pre nego što odem na koleđ u London. Želim da ti to kažem svoju pravu ljubav. Užasno je osetljiv. Pa ja sam osetljiv. Šta se ja ovde zajebao sa ovim naučnim metodama umesto lepo da uzmem i da ga skenjam ko čoveka? Hajde, recite nešto. Ako ovo ne radi, najebo si klinac. Radi, a? Radi, savršeno. Vidiš, ne perem zube. A vidiš, ja imam nešto za tebe. A ne pitaš me gde idem? Ne. Imam potpuno poverenje u tebe. Diskoteka Play Watch, molim vas. Jel mogu ja s vama, čika Nikola? Neke stvari čovjek mora da obavi sam. Idemo u VIP, tamo ćete sve objasniti nasam. Mamu, ti jebem! Ja sam već ko. Pozivnici! Momci, čerka mi je opasnosti, ja moram da uđem. A nema ođe opasnosti, jedan. Čiko, može samo malo? Ovo ti je fino mjesto. Prijatno ovdje. Jest. Da nazdravim. U stvari, samo trenutak. Ovako nas niko neće uznemiravati. Bićemo napokon sami. Vidite, ispao mi je mobil. Tvoje stvari mi je, brate. Samo da uči. I nju tata pije s ovim. Baš se lepo slažemo. 15 leta, kako bombonče. Ne brini ništa, prelazala je male boginje. Mamu! Ja vem onu kvadofili tašku! Prvo ćemo biti, a onda će se naša tela spojiti u divljoj požuti. Moj najbolji prijatelj i najbolji pacijent. Osniži se malo, ajde. Divljoj šta? Opusti se, to je samo fraza. Mada... Mi smo došli ovdje da igramo monopol. Vidiš šta sam nam lepo spremio.
nisi najebo koji iz vulga. O, svi čoveka, pa ti misliš da se ja izražavam figurativno? Ajde, osveži se. Stvarno sam mislila da će ovo veče biti specijalno. Pa bit će. Normalno, spremili smo ti salamu specijal, lutko. Dođi. Dođi. Daj mi ključ. Imaš li ti roditelje? Pušiš, ja, pušiš. Koliko imaš godina ti? Jeli? Piši kuću, piši! Ti ne moraš kuću ostati. Ti si puno na sviđu, pa? Ne. Odi, ne mogu, ne daj tamo, ne daj. Brate, ja mu kažem tu, brate, ti mene znaš da. A ja tebe... Ne znam. Vidi, brate. Koga? Ovo. Ti mislila kad si dolazila ovamo Ološu jedan mali, a? Da možeš tako da se vratiš svom tatici kad god hoćeš, a? Pa ne misli ona tebe, tvoj. Debeli tatica. Da živi svoj život, uživa u životu. Suzica, nećemo to. Prelazimo na plan B. Hoćemo malo da vrištimo. A onda će ti se otvoriti novi horizont. I nije debel! Zatina čerka. Sad će i tata se vide dama Loduška. E, sad nećeš moći više ni barbike da siluješ. Šta tu pasuje? Nikola! XL! Preveliko! Evo, ni ovo ne je tvoj kalibar. Samo ovo. Ja želim imati porodicu! Nikola! Imaš sreće. Nemam ekstra small. Siso mala! Sile diska. Pičko jedna, papučarska! Kako su ovo današnje ribe, kad ne možeš da napakuješ ti najobičnije silovanje? Šta ti je? Što se tako ponašaš? Pa ovo je ipak samo igra. Znam! Šta si joj to uradio, kretenčino jedna? Pa ja sam, bre... Kako si došao? Videla sam kad si došao da me spašiš. Oprostit ću ti to što sam me pratio. Manijače jedan od oca. Moj tata je jedan hrabri vitez. Nikad nisam bila ovako umana. Baš je naporan ovaj noćni život. Nikola, pustio si devojčicu od 15 godina u leglo Ološa i... U stvari, nisi ti tako loš, Nikola. Nego, malo sam se umorio, znaš, pošto porasla je malo. Sam mislio, ako mogu, da ostanem da prespavam. Noću su. Važi. Ali ćeš se prepustiti čarima troseta. Znaš gde će? Pa ne znam.
Jesi se predomislio? Jesam. Joj, ima Boga. Još malo čaja? Šta misliš, jel nas čuje? O, ponovo svi na okupu. Možda tebe. I to bez lomljenja posuđa. Šta je to sa tvojim živcima, čoveče? Izgleda da je postala popularna, zar ne? Jeste. Druže, ljubio je. Izvini, samo... Vidi, tata, što je Marko zlat. Napravio je i sendviče. Malo u prirodu, ovo ono. Ali naš Marko! Ključe, gdje su mi ključe? Marko! Taj mali je kvaran ko šupan zub, ja sam ga ličio! Nikola, si to počeo da se drogiraš u ovim godinama? Ženska sranica. Brzo, naše dete je u pitanju! Naša Sofija, nemoguće! Šta nemoguće, maltene? Skinem tipu sa... Nikola! Zini, jebi ga, uklodio se, to su strašne stvari. I ja uđem u taj osinjak, razumiješ, upadem unutra i bumbere, damere, i spasem naše dete. Eno ih. Dalje od parkinga. Dalje od parkinga. E, a sad polako. Dobro je da nisu otišli kod Zokija na parking. Čime bre? Šic! Šic! Patka, na putu to je loš znak. Pa dobro, mali, ruke u stelo! Kako je ovo romantično. Možda je ovo prvi poljubac. A, uja si ti, Najena, prvi poljubac. Idi sad ti tamo i kaži joj da se zadrži na tom prvom poljubcu. E, rođače, pa nema ispod pojase, ne. Nema š, sad ću da mu jebem kemur. Kula. Osjećam se tako glupo. Špioniramo svoju sobstvenu ćerku. A ne špioniramo, samo je nadgledamo. Roditeljski. Dođi. Gde da dođem? Ma šta ti je? Opusti se. Ajde bre, mali, dosta predigre, pređi više na glavno jelo. Hvali malog morona kako je neaktivan, indisponiran. A džani oni matori i oni se krljaju. Ovo je ogavno, fuj, tu jebem ti mater. Ne, mora se smirim. Šta sad kao, ovo je opet tvoja pobjeda, a? Meni ovo više liči na grupnjak, a to je ipak moj fah. Što? Ja sam moderan anđel. Stvarno? Aj poljubi me onda. A šta je to, rođače? Šta si ti, neka barbika ili šta? A ja mnogo pričam. Šta ću sad? Opusti se. Znao sam. Terpe. Gaj si bre svetlo! Sofija! Sad imam te da čuvaš me od sveta. Živ...
Kad nebo bi se srušilo, ma ne bi nas zanimalo, jer vidiš da mi imamo, ponekad znam da potpuno smo ludi, a jedino smo mi na svijetu budni, znaš li, da svaki put kad kažeš mi da me voliš, jer mi je dane na sekund, ko će ovoj ljubavi da odoli. Na nas